I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi video i tu je moja sestra kao što možete da vidite. Ušli smo, igramo zajedno ovu neku strašnu igricu, a po meni nije strašna. Prešli smo još 500.000 puta, ali nema veze, za mene je to nebitno, želim da vi vidite ukoliko niko nije igrao, može da igra. Ajmo, idemo, okej. Znači, ovi delovi su mi jako poznati, zato što smo prelazili ovo 100 puta. Ali uvijek se zeznamo. Bilo gde, barem na bilo koji ćoškić. Ja sam uspela, Jone. Dobro, moraš da me sačekaš. Dobro, sačekaj. Evo ga, ljudi. Sada mogu normalno da igram. Ajmo. Tako je to. Ajde. Sad moramo da sačekamo Noru. Bravo, Nora. Ajmo. Bum. Kako? Ajde, ja ću te sačekati. Neće mi skok nešto. Ljudi, meni je krivo što Nora ne može da snima, da vidite to preko dva kanala. Čujte sad ovo. To mi je jako krivo. Evo dobro, što da se radi Nora. Ajde, ne, požuri. Ne mogu, ajde. Ja isto mogu, nego nekad me... Ljudi, ja sam gledala. Ja sam isto prošao, Bože. Ajmo, idemo. Ajmo. Ovo smo ljudi jako voljeli da radimo s njima, ali niko neće da pređe. Ajmo, idite, nemoj da mu radiš to, Nora. Pusti ga, nekoga nek ide sam. On je sam umro. Kad bude došao kao skakat ćemo, da se smo prijatelji s njime. Dođi vam. Tako. Ne! Pa da, Nora, što si to pivao? Mi smo na ljuljašci. I ja sam isto prešla, ne znam šta je ovo. Dobro, tu. Kako? Zbog tebe me udarila struja. Ma, je. Ok, ljudi, evo nas. Prešli smo zajedno, ajmo. Ovo ovde... ne mogu da se sjetim. A da, znam ovo. Ovo je malo... Ovo je malo teže da se pređe, ljudi. Ajde sačekaj na to. Jer na svaki korak, ako ga slučajno pipnete, on može vas da ubije. Mislim, ne da vas ubije, nego kao da vas uhvati za glavu i kao da vam se prodere u facu. Nisam kliknuo tamo. Znači, odavde sam možete da vidite da nema nikoga. Evo da je ona! Dobro, ona se bori samo odatle, zato što normalno ko se neće boriti. Moramo da sačekamo, onda da prođemo. Bum!
ovo je nešto najlakše od celog odavde parkura. Ajoj ne, ajoj ne. Ti trebaš vam i pređeš. Ne trebam. Ajde, samo praći. Ajde. Požuri. Pa pratim te. Okej, gledam da idem što više strale. Okej, ljudi, mene ovo toliko izgledirao. Tako da, ja mi neću stajati nigde. Ama nigde, bro. Ljudi, vidimo se kada pređemo ovo. Evo nas ljudi, nekako smo prešli ovo i sada treba da idemo. I ja isto pomalo, mislim, znam ovaj deo oboje, ali jedva ga prelazimo, mislim. Za mene i nije toliko teško, ali za nju jeste teško. Ne! Eto, za sititu glupu sam pao dole. Vidiš što. Evo ja sam I sad idem iz početka. Pa misliš da će za me gurnat glupi skelet? I ti isto. Čekajte ljudi, ajoj! Ljudi, imam jedno mali trening za noru. Gdje si? Nigde. Znam, tamo gdje trebaš je kopaš. U tu. Ispod stepenica. Ljudi... Možeš da me sačekaš? Pa gdje si ti? Vidi koliko si ti sada daleko od mene. Ljudi, morat ćete da sačekate da i Nori pređem, jer stvarno ja ne znam kako ona glupa za ovo. Ali stvarno ja nemam pojma kako ona glupa tačno za ovo. Daj. Eto, dalje znam sama. Budeš li pa ti neću prelaziti. Požuri, Nora. Evo. Ode mi minut samo na tebe. Evo si gore. Evo si gore. Neće? Šta neće? Mala... Zašto su ovakvu glupu stvar napravili neće? Ovo će sama morati da prelaziš, jer ti ja... Znači da, ljudi, ako razbijete... ja sam lagano ovo prišao, nije, za mene ovo nije teško. Okej, sada... I ti da mi pređeš. Znači, ne mogu, 100 puta. Neću. Vidiš, imaš. Eto. Znao sam, ljudi, znao sam. Ne može, znači, ljudi, stvarno ne može, nije fair. Okej, ljudi, znači, ovu kocku nikako ne smo da razbijamo. Evo ga, tu smo. Da. Ljudi, znači, ja se izvinjavam, ali moja sestra ne znam kako ne zna gdje se igra ovo, stvarno ne znam. Ne razumem, ali dobro. Skači. Ajde. Mene neće upatiti. Pa ni mene, ako budeš dovoljno brz. Ćao. Jovana, možeš? Da? Zašto se sad ovo dopisao? Idu sama, dobro, ajde, pređi. Inače, ljudi, vidite ovaj malo tamni...
ovdje malo tamniju kockicu, kliknete na nju i otvori vam se prostor da ćete da otvorite vrata. Ćao, bye bye, ja nisam ludak da znate, eto. Ne znam kako je moja sestra toliko glupa. Znači, izgleda ću ja morati da ju pređem celog ovog. Jel' tako, Leonora? Možda ću znati posle. Kako? Ljudi, ja stvarno ne znam ovo. Znači, ja ne znam, a ostalo nam je još 5 minuta. Samo smemo da... I ne smem više da snimam, jer ljudi... tako je neko pravilo YouTube-a, kao ne sme video da se snima više od 15 minuta. Ako vi znate šta je to, to je neko glupo pravilo. Znači, ljudi, vidimo se, jel neću da mi idu minuti dok ja ovo radim. Ajde, ćao. Evo nas, ljudi, znači, evo je, napokon sam je prešao. Ajmo, znači, ovo je nešto malo težih, evo ga, ja znam, to sam pogodio. Ovdje negdje kraj, ko ne zna, ja znam, ovdje negdje kraj, moraš vamo da dođeš, Leonora, ja ti ovo neću prelaziti. Pokupite ovo što god daje i trpi, beži najviše što možeš. Znači, beži najviše što možeš, najdalje što možeš. Bum, čao, odo ja u govna, kao što i je. Idem i ja, u govna. Evo, i moja sestra je sišla dole. Aj bro, meni neće nešto se popne, evo popao se. Znači, pazi sad. Zbog tebe, ako jednu pogrešiš, gotovo. Namerno si radila to, jesi. Namerno si, ja znam da si namerno. Ljudi, ko ne zna ovaj deo, ovaj deo je najgori, ako igra vas petoro, ja... E tako. Sad ćemo stati ovdje i čekat ćemo je. Ja se nadam da će da uspe ovo da pređe, ako ne uspe, stvarno ne znam jer... Napokon, bebe. Jo, ovo je nešto najteže, ja ovo najviše na celom svijetu mrzim. Znači... A ne, gdje si pošla, gdje si pošla? Ne! Molim, sram te bilo, okej, sram da te bude. Mene je išla kod mene, možda ima dve. Ne, gdje si ti pošla, gdje si ti pošla? Ne. Evo me. Nazad. Vidimo se kad pređem i Nori i tu smo negdje pređemo celo. Evo nas ljudi, znači imamo još 2 minuta da pređemo celu igricu. Ajmo. Beži nazad. Uključi struju. Znači, zašto? Ja sam uspjela! Ne, ljudi, pa sačekaj me! Dobro, sačekaj ću te. Beži. Bito je da si umro. Evo ga, prevoz, s kime idemo kući. Krenuli smo, ljudi, znači... Evo nas, u tom nekom vozu. Papa! O ne, ljudi, sad ćete vidjeti ovo! Ne, neće! Da, pas ćemo, vidiš? Pa samo u vodu! Dobro, trči.
Nama još par sekundi za video. Trči, Nora, trči! Okej. Nemamo skačem. Ljudi, znači, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pozdrav, čao, vidimo se u nekim od narednih videa u Robloxu.